ci 2 minuti. Dobre, dobre, veća. Rozi. Sen, sen, čisto, samo.
Vratim. Filip igra, Filip igra. Peti leva noga, Filip je. Desno. Nije mu bila u... A? Nije mu bila u vinku. Ostav je kuć. Neće da da gol ili... A ne, a dao je jedan. Da neće da da gol, ne bi ni dao. O, zagreva nam se. Ko, Marković? Marković. Nije to gotovo. Ja da, uglavnom. Šta ti je? 15 minuta. 14. Čekaj ga, brate. Sami! Kako po 14 se izbacile se spune? Thank you.
pre ono kad je pao. Ne da se držao za leđa. Nezgodno je pao kad je. Bravo, dedo! Nema nikog, bre, vraćajte se, bre. Liputanci, bre, šta vam je? Bravo, sudija! Bravo, sudija! Žuti karton, sudija. Sam sebi žuti karton. Basket! Basket!
Stefane, brani ovo, golmana u desno. Ovaj ne znam, ovaj ide preko gola. Ovaj ide preko gola i sve snajde. Vidjet ćeš. Golmana u desno. Zašto? Thank you.
si offside, offside sudija. Čist offside. Bravo! Bravo Stefane. Bravo Stefane. A izbacite tu loptu više. Šta je dižiš koju pizdu materin? Šta je dižiš? Nema nikog unutra, sad ima deki. Na drugo. Bravo! Stefan. Ne mogu
Ajde, kakve veze ima, 3 metra napred, nazad, idi bre. Cijelu utakmicu. Počelo ovdje kad je gurno Sveleta da izvede aut i svi stamiraju. Tako je.
Da završimo više ovo. Da završimo više ovo. Imaš neki žuti karton, jebote. Ne, direktno išao na njega, uopšte nije išao na loptu. Direktno na njega da ga udari. Ovaj pokazuje sudija je. Ja bre, sudija daj bre. Si lud je. Aj ne gleda. Oj, ne gleda uopšte. Delegat mu jednog. Da ga pita da li gleda utakmicu. Penal, depenal, šuto. Thank you.
Prva cvele, tako je. Strane. A, Vujo, koji ti je?